da u prvih šest meseci imamo deficit od 95,7 milijardi dinara. Mi imamo u prvih šest meseci 14,5 milijardi suficit. Dakle, negde milijardu nam je bolji rezultat od očekivanog finansijski. Mi već od 1. septembra krećemo uvećanje plata za prosvetne radnike, medicinske tehničare, sestre, negovateljice pri socijalnim ustanovama za 5,5% plus najmanje 10% posle toga od 1. januara, što vam je preko 16% kumulativno povećanje. I penzioneri da budu mirni, jer od 1. oktobra već kreće povećanje penzija za 5,5% i očekujem 14,6% od 1. januara. To je kumulativno preko, značajno preko 20%. Što se inflacije tiče, ona će nam prosečno za ovu godinu biti negde na nivou oko 11%. Ja verujem će biti oko 8,5% u decembru mesecu. U ovom trenutku na računu Republike Srbije imamo 562 milijarde dinara. Dakle, u svim valutama. Od 20. augusta do 20. septembra je prijava i odmah posle toga isplaćujemo 10.000 dinara po detetu. Ne po majci, ne po samohranom ocu, već po detetu.